da smo raskinuli. Zato sam rekao te volim. Situacija ono, lik kaže ribi po prvi put da je voli ovo, ono, riba se istripuje, šutne ga, a jedve čak raz to desi. E, pa to ne znam, to nije moj slučaj. Ne, a šta je to slučaj? Šta je to slučaj? Čabe. Čabe je to slučaj. Jer smo raskinuli. Mina, okej, nisam ti zanimljiv, uzeo sam sad, posvetio sam ti, brate, sebe, nisam više interesantan, jer smo gotovi. Jer neće budiš sam. Reci mi, razmišljaš se? Ne. Ne razmišljaš se. Nisam smara. I sad vidiš kako se ja osjećam. E, super, svaka čast, kaznila si me, puši kurac. Pa dobro, brate, izgubila si me, kunem ti se. Evo, gledaj. To sam ja bio. To jaja, šta se sečem, šta? Debra, slušaj, znači, sad sam pokazao klinki neku emociju, znači, to je to. Ok, furali smo 5 meseci, do jaja, svrstavaš se u moju bivšu ribu, eto. Kunem ti se, smaram te čuku vremena ovde.
Znači, govorim ti nešto što nikad ribi nisam rekao. Javno, šta god da sam ja uradio, brate, svi ti novinari, svi ti ljudi vidu da se ja ložim na tebe, sprde me da sam omekšao, da me mala mina vrti oko prsta. To ti sve imponuje te, bra. To ni jednoj ribi nisam u životu dozvolio da ima. Ja sam mentolčina. Šta vrtiš glavno? Jel nije tako? Jel nije tako? Jel nije tako? Jer nisam sad u pravu. Jel nisam sad u pravu, Tebra? Reci mi, nisi u pravu. Reci mi, nisi u pravu. Reci mi, ne misle ljudi uopšte da me voliš. Ne misle ljudi da si omekšao. Aj, reci mi. Ni jedna riba ovo nije imala od mene. Ni jedna, Tebra. Seks s njom. Ne mogu nikako da je manipulišem s tim stvarima, brate. Ne mogu ništa, razumeš? Sve što sam imao s tom, sve sam izlizao. I sad najzad, nisam ni sam bio svestan, brate. Da i toliko prijaš, brate. Stvarno ću uvijek s tobom.